cijela ova struktura, to treba da se skloni pa da se stavi nova. Podizati i održavati bonsai stabla predstavlja veliki izazov za svakoga. Postoje različita stabla, različite vrste i za svaku od njih je vezana druga priča, druga filozofija. Ja zapravo učim od njih jednu veliku stvar, a to je posvećenost i strpljenje. Jer mislim da danas u ovakvom vremenu te dve stvari retko gde mogu da se nauče. Nišlija Miloš Antić sa bonsai stablima u japanskom vrtu, koga je, kako kaže, tek počeo da pravi, pronalazi svoj mir. Tu upoznaje život u skladu sa prirodom. Evo ovde u Nišu imate jelačničku klisuru gde svako može da pronađe neki svoj bonsai. Što je mnogo lepše ima ta filozofija da bonsai ne treba da se kupuje. Znači možete ga dobiti ili ga možete pronaći u prirodi. Mislim da su to dva jedina načina do kojih će on doći do vas. Deo drevne japanske kulture uselio se u jedno dvorište u Nišu. Mnogo je onih koji su želeli da kupe jedno ovakvo stablo. Međutim, ona nisu na prodaju. Ono što kaže ljudima, daću svakom bonsai ko hoće tri bonsaja da napravi za sledeću godinu. Tako da, ko je zainteresovan, neki izvoli. Ali zaista, ko misli da bude predan, treba dosta pažnje, treba dosta ljubavi, treba posvećenosti i pre svega trebaš imati mir jedan. Eto, to je to. Jer dobit ćete mir od njih ukoliko vi njima date mir. Svako drvo može da se uzgaja na način kako želite, a sve što je potrebno je da ga naučite da raste, zajedno sa vašim željama i vašim emocijama. Pre svega to je duhovni rad, tako da nije toliko fizički koliko je duhovni. Se radi na koncentraciji, u suštini dođe kao neki vid terapije. A u suštini postoji jedno osnovno pravilo. Koliko emocija i ljubavi uložite u jedno bonsai stablo, tako će i ono uzvratiti svojom lepotom. I upravo zato se ovim stablima gotovo svi dive. Iz Niša, Zoran Radenković, Televizija Pink.